Ćao svima, idem veliki pozdrav od srca od moje supruge Ivone i mene. Vi gledate kviz i danas ćemo saznati malo više o nama i našem životu. Ko se ranije budi? Da vidim što si stavio. Šta bi mogla ostaviti život? Naravno. Niko ne bi rekao, uglavnom žene se bude ranije u svakoj kući, ali moj muž mene preduhitri, probudi se u 6, pre svih, pre petlova. Pre nego što ptici iz gnezda poskaču pre dece i ljudi. Ima svoje rituale i onda se budim. Pa s obzirom da mi je trening u 7 sati, dok se pripremim, dok obavim sve te rituale, što kaže Ivona, mislim da je 6 prava brojka. Ko je birao ime čerkice Alee? Sve Dado. Da. Pa gledali smo da bude nekako specifično ime i da... Koje je retko ko ima, da. Da, i da nosi nekako neku jako dobru poruku, kao što i nosi, da je visoka, prvorazredna, ugledna, časna, dostojanstvena i samo mi je nekako sinulo, ne znam nija iskreno kako se to desilo, ali kao da mi je ono neko šapnuo Alea i onda sam pitao Ivonu da pogleda na netu šta znači zapravo Ivona i verovali ili ne da sa latinskog na španski znači Dado. Znači neverovatna jedna situacija koju smo zakamenjeno gledali oboje i... Da, i to je još jedna simbolika, već zašto se zove tako. Ko je tvrdoglaviji? Aj, joj. Naravno da je Dado, sve je Dado. Ajde, daj nešto da ja bude. Dado je tvrdoglaviji. Više se ljuti, više tvrdoglavi, sve te stvari koje imaju veze, to je ona, ja više popuštam. I prosto mora da bude malo klackano. Sve zavisi kako kada i u kojoj situaciji, iskreno. Pa ona je onaj tip koji neće popusti. Ja se brzo naljutim, ali se brzo i odljutim. Znaš, a njoj treba malo više vremena, iskreno. Ali treba mi vremena da se naljutim, stvarno se ne ljutim. Nikada ni na koga, stvarno treba da mi ne znam šta čovjek uradi da bi se naljutio. Što možda nije dobro, ali ajte šta da radim. Ko je kome prvi rekao volim te? Pedadu. Ja mislim da je Dado. Za divno čudo, ja sam neko ko je stvarno jako romantičan i ja sam jedan rak u horoskopu i to me baš odlikuje, ali... Ja sam. Za divno čudo, srela sam osobu koja, mislila sam da ne postoji, osoba prema kojoj ću moći da budem toliko romantična i da pokazujem toliko ljubavi i da mi se ta ljubav vraća u još većoj meri, ali eto, pronašla sam. Nije mi delo, ni kao da će mi biti muž, a ne da mi kaže volim te, jer smo se upoznali zbog posla, da bih učestvovala u njegovom spotu. Na kraj pameti mi nije bilo šta u vezi nas i ljubavi, bilo čega. Pa, mislim, to je išlo sve samo onako prirodno, ali u principu, koliko je ona emotivna, ja sam duplo emotivniji i sve nekako duplo preživljavam. Ja sam devica rak, tako da... Plačemo zajedno u svaki film. Ko je bolji u kuhinji? Pa, evo ovako, prvo kad sam upoznala Dada, došla sa njim da živim, nisam znala ni tursku kafu da skuvam, stvarno, nikada neću zaboraviti, pošto se studio, muzički studio njegov, isto je zgradio u kojoj živimo, radio, i majstori su bili tu, ja sam morala njima da skuvam kafu, naravno, kao, mislim, svakom majstoru. I ja sam zvala mamu i rekao sam, molim te mi reci, ja ne znam ni šta treba da radim, ne znam ni vodu da stavim, ništa, znači, očekuje se od mene kao od njegove supruge. Međutim, na kako je vreme odmicalo i kako smo započeli zajednički život, prosto ta ljubav te natera na sve i ništa ti ne padne teško. I ja sam i uz moju majku i uz njegovu majku naučila mnogo, mnogo toga i sad sve radim.
Iskreno, ja nisam nikada provalio i osjetio da ona nešto ne zna da skuva ili da nešto napravi. Sve što sprema, to je nenormalno dobro. Ko je strožiji roditelj? Pa ti ko, mislim. Dobro, mislim, nismo ni ona ni ja. Kakvih roditelja ima zaista, da. Ono, više strožiji, rešavamo pričom. Smislu, strožija sam u smislu da mora da postoji red, disciplina, da se zna kad se jede, kad se spava, kad se kupa, kad se gleda crtani. Sve apsolutno imam prosto, ja sam generalno tako u životu, sve mora da mi je zapisano, sve moram da imam upisano negde i da idem po tome i da ispunim sve obaveze i ako treba, ako bi mogao dan da traje 150 sati, ja bih voljela da mogu sve da stignem. Ko troši više novca? Ajde, dobro, ajde nešto da budem i ja. Pa vidi, ona troši na neke gluposti, ja ne znam, mislim da ni ona ne zna na što troši, ono, sve joj treba i sve je ono kao nešto, pa to mi je za to, to mi je za to, pogotovo ono kad su neke apoteke u pitanju, imam u kući 3 apoteke, Bože mi je prosti, ono, ako je Alevu nešto boli grlo, ona ima 3 spreja neka, ne znam, nija, ja to u životu nikad nisam vidio. Ko češće zaplače? E pa ja mislim da treba ovako da stojim. Pa da. Zajedno, verovali. U stvari, malo si ti ispred. Dobro, ajde. Kad sam u nekim ženskim problemima, kad je trudna. Inače, plačemo i na filmovi, na serije, i na emotivne stvari. Zaplače se i na komediju. Ko više vremena provodi na telefonu? Pa Ivona, naravno. Pa, da 100%. Naravno da ne. Mislim da je zato. Mislim da treba onaj screen time na iPhone-u da prikažemo pa da vidimo ko više provodi i zašto provodi. Ja sam ranije, dok sam igrao neku igricu, malo više vremena sam provodio, ali sad sam stigao do kraja i više nema. Sad sam se prešao to na pikado, na bilijar, stoni, futbal. Kome više treba vremena za spremanje? Joj pa, oboje smo brzi, iskreno. Pa, ne znam. Kad vidim mog sina koliko se sprema, onda... Dobro, sinu je sad smo za u pubertetu i to je sad i tuširanje i spremanje i sve redom. Ali, brzi smo, ali bolje je pitanje ko ima više stvari i verovali li ne, to je upravo on. Pa dobro, ja se bavim ono, iako je muško, ali dobro, godina, da, bavi tako da poslu. To je normalno negdje. I obući, imam više stvari, ali 80% toga ne nosim. Ovo je bio kviz, nadam se da ste se bar malo nasmeli, kao i mi. Nadam se da ste uživali. Zapratite i subscribeujte IDJ TV.